Da li su poslanici svi dobili predlog? Da li je sve spremno za početak sednice? Da, još juče su svi poslanici dobili predlog mandatarke Ane Brnabić za personalni sastav njene vlade, a pre zasedanja će dobiti i njen ekspoze, koji će sigurno biti mnogo širi nego samo njeno izlaganje. Kakvu raspravu očekujete? Bilo je burno prethodnih dana. Očekujemo od poslanika da razgovaraju o tome šta će čuti od mandatarke Ane Brnabić na sadržinu njenog ekspozea, šta ona to obećava, kako će Srbija izgledati u narednom periodu kada izaberemo za mandatarku, koji će biti njeni pravci spoljašnje i unutrašnje politike, a manje, ako je moguće da uopšte se ne koriste rečnikom i govorom o mržnje. Da li ste vi već videli kako izgleda ekspoze? Možete li da nam otkrijete neke detalje? Ne, neću ništa otkrivati. Mandatarka će usmeno izložiti delove svog ekspozea. Doći će svi oni koji su predloženi da čine vladu Republike Srbije uz mandatarku gospođu Anu Brnabić. Ne, samo poslanici po poslaniku Narodne skupštine Republike Srbije mogu da učestvuju u raspravi. Malo je nelogično po meni, ali to je poslanik. Ministri, znači, moraju da sačekaju svoj red, da budu izabrani i da polože zakletvu, a kada će to biti? Ja očekujem da bude mnogo učesnika u ovoj raspravi, jer to se obično i dešava kada se bira vlada Republike Srbije. Očekujem da to potraje na dva dana i zavisno od toga, moje neko ubeđenje i predviđenje je da će mandatarka sa svojim kabinetom nakon utvrđene podrške i glasanja položiti zakletvu negde u petak, recimo u prepodnevnim časovima. Dogovorit ćemo se još sa njom. Najvažnije je da Ana Brnabić može da računa na podršku od 128-129 poslanika Srpske napredne stranke, odnosno liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje, ali juče na glasanju se videlo da je 156 poslanika ukupno podržalo sam predlog izmena zakona o ministarstvima, tako da očekujemo podršku i Socijalističke partije Srbije i ostalih... A da li je Jedinstvena Srbija promenila mišljenje gospodina Dragan Marković Palma? I ostalih stranaka koje čine većinu u parlamentu Republike Srbije. Ne znam, morat ćete da pitate Jedinstvenu Srbiju, odnosno lično njihovog predsednika Dragana Markovića Palmu, da li će podržati ono na što ga ja pozivam, to je da čuje ekspoze mandatarke, ne da ocenjuje neke lične osobine ili karakteristike mandatara. Hvala što ste bili gosti Jutarnjeg dnevnika. Hvala i vama.